Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Valentina Mašković. Hajde da danas pripremimo jedan pravi letnji obrok, jednu musaku sa svežim kupusom ili slatkim kupusom. Pa krenimo sa receptom. Ja ovdje imam dve glavice crnog luka, izrezat ću luk na sitnije komade. U jednom tiganju sam stavila ulje, dodat ću odmah crni luk i uzet ću ovako dve paprike, crvene ili zelene, nebitno, i zrežite isto na sitnije komade. Zatim ćete odmah u luk dodati i papriku i pustite da se to isprži. Otprilike oko kilogram kupusa narežite ili ručno ili ovako na rendetu i zrendajte. Zatim ćete dodati mleveno meso po vašem izboru, svinjsko, juneće, pileće, koje god želite. Propržite malo meso zajedno sa lukom i sa paprikom. Zatim ću dodati paradajz iz flaša, ovo je domaći paradajz. Stavit ću otprilike jednu čašu od 200 do 250 ml. Dodat ću začine. Začine dodajete po svom ukusu i vrstu i količinu začina. Ja ću dodati malo suvi začin, malo soli, začinsku crvenu papriku, ljutu i slatku. Ono što ću još dodati je biber. Pustite da lepo proključa i da se sve sjedini. Sada ćete uzeti ovako dublju kaserolu gdje sam stavila izrendani kupus. Jednostavno prelijte svo ovo meso, luk, povrće. Rernu možete uključiti na 200 stepeni da se zagreje. Dok se kupus lagano prži, trebamo jedno 15 minuta da ispari višak tečnosti. Za to vreme ja ću umutiti 4 jaja sa 2 deci pavlake za kuvanje. Nakon što je isparilo višak vode iz kupusa, preručite u jednu činiju koja može ići u rernu. Zatim ćete sve to zaliti pavlakom za kuvanje i jajima. Pritisnite ovako malo kašikom da svuda prodre. Neko ovo zove musaka, neko zove baby podvarak. Kako god, ovo je jedno izuzetno brzo, jednostavno, a ukusno letnje jelo. Ako vam se rerna zagrijala, možete ubaciti da se samo zapeče. I treba će vam jedno 30 minuta u rerni i vaš ručak je gotov. Moja musaka ili baby podvarak je gotova. Možete sipati, ne morate rezati. Jednostavno samo kašikom izdvojite onoliko koliko vam treba i sipat ćete u dublji tanjir. Ja se nadam da će vam se ovako nešto dopasti i da ćete pripremiti svojoj porodici. Brz, jednostavan, a zaista ukusan obrok. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mojeg kanala, a mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav svima koji prate moj kanal i normalno, jedno veliko čao i prijatno!